Gde je Janjuš? Janjuš, vrati mi pare iz džepa, ajde. Ili ti ili Đera, aj pogledali ste se, vidi. Nema veze, vratite mi pare. A nebitno, vidi, vidi, ja ću samo ne pogledao si ga i nasmeo si sodi. Vidi, Andrijana i ova druga sigurno nisu ukrale pare. Ja nisam, brat. Ti nisi normalan čovek. Nema veze, ja od sutra ne pričam s vama, kraj priče. Čekaj, me ti zajebavaš? Zajebavaj. Ja mu se kunem, nisam brata mi i ne znam ko ti je brata mi. Brata nemaš. Brata nemaš. Ja imam dva brata, kralju. Nisi mi rekao. Duže. Nisi mi rekao. Ne bi. Pa nije, uzeli mi pare. Pa nema ko, njih dvojica se alo, tamo muvali. Alo, jesi ti normalan. A Drulave, boli me kurec. Ja se kunem u brata. Ja od vas ukru nikad nisam ti ništa. Ti normalan čovječe, kunem ti se. Važi. E, mani me u kurec, Viktorija. Viš da su mi ukrali pare. E, jebem te, živote, ali me neće novci u pičku, u materinu me neće novci. Pa dalje ovo realno, jebote, život. Pa dalje ovo realno, da ja sat vremena ne mogu pare da sačuvam, da me opljačkaju. Pa bole me, bre, kurac. Pusti me, ukrali mi pare. A jesi krenuo u WC ili... Ma nisam krenuo nigde. Dobro. Bile su mi ovde stajale. Ste vi uzeli? Ali moguće da ste mi ukrali pare. Ej, ne mogu. Gde ste mi našli? Čekaj, stani, Miki. Čekaj, a će te lažet tvoj sin? A što bi ti dao kad sam našao pare? Druže, onda su mi ispali iz džepa tamo u radionici. A znaš gde si ti pare? Gde? Znaš gde je ona stolica ovako, gde levo softke, što kao mi u vojsku. Da, pa ispale mi iz to. Dole. Pa ispali iz džepa. Bili. Vrati mi. Mogu da ti dam, ali neki vrati. Deo. Daj, ne srte, vrati. Ja sam mu rekao, vratimo, nemoj da... Nemojte se bati, vrati. I to zbog rudara. A znaš zbog koga ti vraćam? Što? Rekao, čekaj, kako što? Ja sam vidio Bora i on. To će se sazna kad tad. Dobro, i ti šta će meni kaži, sinku, kako si bio tu? Dobro, pa šta ću? Vratit ću ti neki deo. Nemoj li mi vratit sve, jer mi nemoj vratit to što bole na kuću. Da vidi ču. A pošteno ja na začu ja sledi nagrada. Može, daj, častit ću. A ti te častio? Častit ću. Evo vam kutija cigara. Kutija cigara. Nisam ja našao, ja bi mu džabe dao. Rudar je ukro pare. Ja? Sad? Ne, ja sam našao pare. Ja ću ukradem pare. Zato što ste samo vi bili tamo. Jebi se, debil. Kudem ti se tu ko debil, bre. A znaš gde mu bile pare? Ma boli me uvo, bre. U radionici. Zato što me stalno kradeš, otko znam. Znači, ne obraćam. Marko našao, rekao, daj čoveku... I vratio sam mu, dao je kutiju cigara pošteno na lazaču. Pošteno, s njegove pošteno smo... Dao, zato što ste rekli da vam dao nešto. Ovima što ih vređa svaki dan. Meni nisi dao. Ja ne bi uzeo. Vi ste tu bili s nasmeju, spogledu su Janjoš i smeješu. Ja mi ste uzeli... Ja pitam, jeste mi uzeli pare, ovaj pogledu Janjoš i Lana. Nije on vidio, tu. Tu smo bili ja, Bore i Marko. Mislim da su nije dvojica zajedno. Čega se pravio? Sumnjam ja da je to bilo na zemlji, tu je morala ruka da se zavuče u džep. Mislim da bi se... A stani, šta bi se sad desilo ovde? On me ukrao neko iz džepa. A šta bi se došlo da nisi našao tamo pare? Da nije našao on pare? Šta? Da je neko drugi uzeo pare? Pa ne bi uvratio. Bora. Druže, nema šansi da su ispali iz džepa. Gledaj, ali hoćeš mene da slušaš mene, zato što me voliš kao sine. Gledaj, mi tražimo ja i Bora šta nam treba da sutra krenemo da radimo. Naš projekat, ja, mi, na... Što niste pitali će svoje pare? Pa ti nisi bio tu. Stani, ali hoćeš mene slušati, ja te nikad neću slušati. I Marko, brate, gleda i odavde, gled pare. I sad tu bili njih i Janjuš i ovo. On dečko nije ni vidio, on bio pet metra od nas. Pa vi ste videli kad je ovaj našao pare? Nije, čekaj, da nije. Ma nije, bre, on čovjek crta tamo sliku. Ja i baš Bora gledamo. Slušaj, čekaj, Miću. Ja i Bora gledamo i Bora lepo kaže, ovo su sigurno Miki tvoje pare. To što ne znaš da me pitati.
pa dolazimo kod tebe. I on kaže, daj sad će ga zezam, ali će da... Marko kaže, će se zezam, ali će da mu da pređe. I o tom on kaže, daj da častiš nešto. Pošteno. Pa, ali da je realno. A onda je Miki radeo pored stolicu. A moguće da mu i džep ispada. Jel veruješ dok sam radio da su mi ispale pare iz džepa i da su ovi našli pare? Jel možeš da veruješ? Ja mislio Janjuš i ovaj mi ukrali iz džepa, jer smo znali da ima. Našao Marko Miljković i Rudar i Bora. Naprimer, Saška da ih je našao. A imao si tu više od Soma, bate? Ovdje ima 1700 dinara. Eto, ali vidiš, bate. Čuješ? Ne, 1600.